Alen, u prejšnjem krogu si debitirao, na koncu si se porazil Celju, a verjetno si s tem prvim nastopom v Domžalah zadovoljen. Da. Pa evo, jako sam sretan što sam debitirao i što sam došao ovako sređen klub i sređenu sredinu. Znači, svi su me lijepo primili, znači od ljudi u klubu, trenera, suigrača, i sigurno da nam je žao što smo izgubili tu utakmicu, ali već se nadamo da ćemo u sljedećoj utakmici uspjeti ostvariti 3 boda i ući u pobjednički niz. Tekmo z Radomljom jutri, občinski derbi, prvi po dolgem času. Imamo vse, kar potrebujemo za zmago. Pa da, evo, nadam se da ćemo dobiti utakmicu sa Radomljem. Puno bi nam značilo, i s obzirom da nismo baš u nekoj situaciji ni na ljestvici, puno bi nam značila ta pobjeda i radi naših navijača, zato što je to njima bitan derbi jako. Kako pomembna bo ta tekma, glede na vse dvoboje, ki sledijo takoj zatem, se pravi Koper, Olimpija, Maribor? Pa da, eto sad ulazimo u tu seriju utakmica, malo težih možemo reći. Sigurno da bi nam ova pobjeda, znači, dala neki zalet za te sljedeće utakmice, da idemo sa puno samopouzdanja i da ostvarimo što više pobjede.